Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešavamo neke zadatke iz trigonometrije primenjujući adicione formule. Hajmo da uradimo prvi zadatak, kako da nađemo, na primer, sinus od 105 stepeni. Mi znamo da 105 broj možemo da razložimo na zbir neka dva broja, recimo na zbir 60 plus 45. Tako da umesto da pišem sinus od 105 stepeni, ja ću pisati sinus od 60 stepeni plus 45 stepeni. I onda ćemo ovde primjenjivati adicionu formulu za sinus. Kako ide adiciona formula za sinus? Dakle, kad imamo sinus od alfa plus beta, to će po formuli biti jednako sinus prvog, kosinus drugog, plus kosinus prvog, sinus drugog tako da mi ovde kod ove adicione formule uzmemo da nam je 60 stepeni alfa a da je 45 stepeni beta i onda razvijamo tu formulu ajde ovde pošto nemam mesta ja ću da nastavim ovde dakle imat ćemo da je to dalje jednako sinus prvog ugla dakle to je sinus 60 stepeni puta kosinus drugog ugla to je kosinus od 45 stepeni plus kosinus prvog ugla, dakle kosinus od 60 stepeni puta sinus od 45 stepeni. To je dalje jednako, sinus od 60 stepeni je koren iz 3 kroz 2, puta kosinus od 45 stepeni je koren iz 2 sa 2, plus kosinus od 60 stepeni je jedna polovina, i imamo da je sinus od 45 stepeni koren iz 2 sa 2 to je sada dalje jednako. Pomnožimo ovde koren iz 3, koren iz 2, to je koren iz 6, a dole imamo 2 puta 2, to je 4, plus 1 puta koren iz 2, to je koren iz 2, dole imamo 2 puta 2, to je 4. Sad ova dva razlomka dole imaju četvorku zajedničku, tako da možemo da ih stavimo da imaju da budu pod istom razlomačkom crtom i to će biti gore koren iz 6 plus koren iz 2, a dole će biti 4. Zadatak koji sada želimo da uredimo je naći sinus od 15 stepeni. Opet mi ne bismo mogli direktno da nađemo koliki je taj sinus od 15 stepeni, ali možemo tih 15 stepeni da predstavimo kao razliku neka dva ugla. Možemo 15 da dobijemo tako što oduzmemo recimo 60 minus 45 ili tako što oduzmemo 45 minus 30, potpuno sve jedno. Ajde ja ću da oduzimam 45 stepeni minus 30, dakle 15 stepeni je jednako 45 stepeni minus 30 i ovde dobijemo sinus od razlike dva ugla i onda primenjujemo formulu. Formula adiciona za razliku dva ugla je da imamo da je sinus od alfa minus beta jednako sinus alfa puta kosinus beta minus kosinus alfa puta sinus beta. Dakle, opet uzmemo da je 45° ugao alfa, da je 30° ugao beta i onda nastavimo zadatak, recimo ovde imamo da je to dalje sada jednako sinusu prvog ugla, dakle sinus 45°, stepeni, kosinus drugog ugla, kosinus od 30° stepeni, minus kosinus prvog ugla to je kosinus 45 stepeni puta sinus drugog ugla to je sinus 30 stepeni. Sad samo ovo malo da sredimo, dakle to je dalje jednako, sinus od 45 stepeni je koren iz 2 sa 2 puta kosinus od 30 stepeni je koren iz 3 sa 2 minus kosinus od 45 stepeni je koren iz 2 sa 2 puta sinus od 30 stepeni je jedna polovina. I sad je to dalje jednako ajmo ovo da iznožimo, množimo gore u ovim prvim razlomcima koren iz 2 puta koren iz 3 to je koren iz 6 a dole imamo 2 puta 2 to je 4 minus, sad množimo ova druga dva razlomka koren iz 2 puta 1 to je koren iz 2 i 2 puta 2 je 4 možemo sve ovo da dovedemo na zajedničku razlomačku crtu dole ćemo imati kroz 4 a gore razliku koren iz 6 minus koren iz 2 Ajmo sada da vidimo kako bismo rešili sledeći zadatak. Imamo sinus od 35 stepeni puta kosinus od 5 stepeni minus kosinus od 35 stepeni minus sinus od 5 stepeni. Sad ako se setimo ove poslednje adicione formule koju smo radili, vrlo je lako da se reši ovaj zadatak jer možemo taj zadatak da svedemo na adicionu formulu. Dakle, mi smo ovde imali u adicijalnoj formuli da imamo situaciju sinus prvog, kosinus drugog, minus kosinus prvog, sinus drugog. A to nam je zapravo bilo sinus razlike ova dva ugla, znači ovo je bilo sinus od alfa minus beta. Tako da mi ovde bukvalno možemo sve ovo ovde što smo dobili da skraćeno napišemo kao sinus od razlike ova dva ugla, 30 stepeni minus 5 stepeni, odnosno to će dalje biti jednako razlici sinus od 35 minus 5 stepeni, to je sinus od 30 stepeni, a mi znamo da je sinus od 30 stepeni jednak jednoj polovini i zadatak je rešen. Ajmo sada da uradimo ovaj zadatak koji je onako malo teži, ima neku razlomačku crtu i ovde imamo kosinus od 54 stepena puta kosinus 16 stepeni minus sinus 54 stepena puta sinus 16 stepeni, pa sve to kroz sinus 200. Sada ako bacimo pogled gore na ovaj brojilac, iako je on težak, on zapravo može da se dosta uprosti tako što premenimo adicionu formulu za kosinus. Imamo adicionu formulu za kosinus koja kaže ako imamo kosinus alfa kosinus beta minus sinus alfa puta sinus beta, da to može se napiše kao kosinus od zbira ta dva ugla, znači to će biti kosinus od alfa plus beta. U drugim rečima sve ovo gore što imamo u projecu ovog razlomka, to jednostavno može se napiše kao kosinus od zbira ova dva ugla, dakle, kosinus od 54 stepena plus 16 stepeni kroz sinus od 200 stepeni ćemo samo da prepišemo, to je dalje jednako kosinus od 54 stepena plus 16 stepeni, to je 70 stepeni, a dole imamo sinus od 200 stepeni. E sad, ja bih voleo nekako da raspišem ovaj sinus koji se nalazi dole, tako da mi se tu negde pojavi nekih 70 stepeni. To možemo da uradimo tako što recimo sinus od 200 stepeni napišemo kao sinus od 270 stepeni pa minus 70 stepeni. To je dalje jednako kosinusu od 70 stepeni. E sad ovde dole možemo da primenimo ili adicionu formulu za sinus, ili možemo da primenimo svođenje na prvi kvadrant, kako god vam odgovara. Ovo 270 stepeni je zapravo 3 pi pola, znači to je kao da smo napisali 270 stepeni minus 70 stepeni, kao da smo napisali 3 pi pola minus 70 stepeni. To je dalje jednako kosinus od 70 stepeni, sad ako to ćemo da svedemo na prvi kvadrant, mi smo rekli da kad imamo nešto da je oblika pi pola, tri pi pola, pet pi pola, dakle da je to pipa kroz dva, onda ta funkcija uvek prelazi u svoju kofunkciju. Dakle, ovde će ovaj sinus da pređe u kosinus. E sad moramo da se pitamo ovaj uga ovde što smo imali od 200 stepeni, odnosno 270 minus 70 stepeni, u kom je kvadrantu i kakav je sinus bio tamo. Pa to se nalazi u trećem kvadrantu, znači ovde je bilo 180 stepeni, ovde negde je 200 stepeni recimo, znači to je treći kvadrant, a mi znamo da je u trećem kvadrantu sinus negativan, pošto sinus se čita na y osi, a taj deo y ose tu je negativan, tako da će predznak naš biti minus i ovde ovo 3 pi pola se gubi kao da ga nema i ostane nam samo 70, dakle to će biti kroz minus kosinus od 70, i onda ovde vidimo da možemo da skratiti kosinus od 70 i minus kosinus od 70 sa kosinus od 70, i gore ostane 1, dole 1 i bukvalno dobijemo i rezultat da je to minus 1 kroz 1, a to je jednostavno samo minus 1 i ovim smo rešili ovaj zadatak to je to što stiže ove lekcije vidimo se u narednoj lekciji pozdrav i sve najbolje